Dobar dan, ovaj dan nije počeo nešto lepo u smislu te kiše, ali evo ga, sunce je već izašlo, tako da postaje sve lepši i lepši, a sigurno će biti takav ako ostanete uz nas, evo o čemu danas pričamo. Ministarstvo zdravlja najavilo uvoz jajnih ćelija i spermatozoida iz Španije. Ovo bi omogućilo parovima kojima je potreban reproduktivni materijal da se od steriliteta leče u našoj zemlji umesto da idu u Prag ili Solun, a i postupak bi trebalo da bude jeftiniji. Još je nepoznato da li će uvoz ovog materijala biti o trošku fonda ili će ga parovi u postupku vantelesne oplodnje plaćati sami. Ima 14 godina, odličan je đak, obožava automobile, ima istoriše od najranijeg detinjstva. Zato ove godine upisuje srednju zanatsku školu za automehaničare i poziva drugare da se vrate zanatima. Naš gost biće Nikola Jovanović, mali serviser. Kako je Johnny Depp od nasilnika postao žrtva porodičnog nasilja i da li će holivudsko suđenje obeshrabriti žene da javno govore o zlostavljanju? Zašto je banka reproduktivnih ćelija koja je otvorena pre 3 godine ostala prazna? Zašto nije bilo donora jajnih ćelija i spermatozida koje bi olakšale pojedinim parovima da lakše i jeftinije dođu do potomstva? Šta ćemo dobiti najavljenim uvozom iz Španije i Danske? Kakva će biti procedura i koliko će ceo postupak opteretiti budžet onih koji prolaze kroz postupak vantelesne oplodnje? Verovali ili ne, u Italiji i Danskoj, na primer, žene koje nemaju partnera, a žele da se ostvare kao majke, spermu donora mogu da poruče telefonom i da im ona stigne poštom. Za 3 dana na kućnu adresu stiže bočica u polijesterskoj posudi punoj suvog leda, sa špricom i uputstvima za samostalnu oplodnju. One partnera koji će biti otac njihovom detetu mogu da izaberu preko fotografije, opisa psihofizičkih karakteristika ili rukopisa koji se plaća dodatno i mogu ga poslati grafologu na analizu. I dok neke žene u svetu čekaju kod kuće da im stigne materijal za oplodnju, u Srbiji čak i kada bi to želele, žene bi imale odakle da poruče spermu, ali bi na materijal čekale ko zna koliko dugo, jer banka reproduktivnih ćelija postoji, ali je skoro prazna. Iz različitih razloga odziv donatora je veoma slab, pa je država napravila korak više i počela pregovore sa evropskim bankama reproduktivnih ćelija o uvozu sperme i jajnih ćelija u Srbiju. Razgovori su obavljeni sa jednom španskom i 2 danske banke i Srbija je najbliža potpisivanju ugovora sa Špancima. Parovi koji žele da se ostvare kao roditelji nabavkom spermatozoide iz Španije plaćaju samo uvoz materijala, dok će sve ostalo biti o trošku države. Isto je i sa uvozom jajnih ćelija. U Ministarstvu zdravlja razmatraju mogućnost da država plaća i uvoz materijala, ali je to za sada neizvesno. I žene u Srbiji koje nemaju partnera imaće mogućnost da uvezu spermatozoide, što će postupak vantelesne oplodnje olakšati, a bit će i znatno jeftiniji nego da se upute u neku evropsku državu zbog ove procedure. E, o ovoj prvoj našoj temi danas pričamo sa Marijanom Arizanović iz Udruženja Šansa za roditeljstvo, a na video vezi nam je jedna mama blizanaca, Danijela Nikolić, koja je prošla ceo postupak vantelesne oplodnje baš sa doniranom jajnom ćelijom koja nam se javlja iz Kragujevca. Pokušali smo da obezbedimo sagovornike iz Ministarstva zdravlja i Uprave za biomedicinu, pa čak i iz banke reproduktivnog materijala, ali nažalost nisu imali razumevanja za naše molbe ili nisu imali odgovore na sva pitanja, nažalost još uvek ne znamo. Vas, drage gledalce, pozivamo da kažete šta mislite, da li će uvoz jajnih ćelija i sperme uticati na uspešnost vantelesne oplodnje? Dobar dan i dobrodošli, Marijana. Dobar dan, bolje vas našla. Da krenimo od te najave i svih pitanja koje smo stavili u nju. Zašto je, prvo nam objasnite, banka je u Srbiji napravljena pre 3 godine, je li tako? Tako je. Banka je otvorena, ali nažalost ona je prazna. Pre 3 godine, je? Tako je. Nemamo donore. Nismo imali ni kampanju, nažalost, zato što nastupila je i epidemija koronavirusa, tako da nekako je sva ta priča oko banke utihnula i sve nas je preokupirala korona. Tako da nije ni bilo tog prostora da se, da kažem, mladi malo osveste i da shvate koliki je značaj donacije. Jer, nažalost,
tradicionalne vrednosti jesu nešto što treba negovati, ali treba malo imati razumevanje i za neke druge stvari, a to su potreba i neophodnost pojedinaca da se ostvare kao roditelji. A kad se otvorila, da li je bilo interesovanje? Interesovanje od samog starta. Pošto je to bilo pre korone. Da, to je bilo nešto pre korone i interesovanje je zbog predrasuda slabije od samog starta. To mogu slobodno reći jer i na naš telefon su se javljali donori koji su pre svega pitali da li ću ja imati bilo kakva prava, da li će mene neko sutra vući za rukavi i govoriti ja sam tvoje dete. Tako da predrasude postoje, nažalost. Uostalom, kada kažete bilo kome zašto ne donirate embrioni koji su vam preostali zvan telesno oplodnje, reći će kako da svoje embrione dam nekom drugom. Nema svesti da se ti embrioni upravo oni koji su neophodni parovima da se ostvare kao roditelji. Pa jeste, ali ja moram da vam kažem onako po osjećaju ideja da se donira embrion mi je mnogo nekako komplikovanija od ideje da se donira sperma ili jajna ćelija ili ja to pogrešno gledam? Znate kako, kompletan embrion je genetika jednog para i to je zaista i retka situacija da je nekom neophodan embrion. Da. Najčešće su to situacije kada neko, nažalost, zbog azospermije nema spermatozoide ili pak žene koje su ušle u prevremenu menopauzu ili imaju slabu ovarijalnu rezervu, nemaju svoje jajne ćelije pa je potreban samo jedan delić da bi se ostvarili kao roditelji. Vrlo retko su potrebe za cijelim embrionom. Aha, to su jako znači uzima se deo. Tako. Uzima se deo. Šta vama znači ova najava Ministarstva zdravlja za uvoz? Znači mnogo. Dobro. Moram reći znači mnogo zato što ja kao predstavnik jednog udruženja parova i pojedinaca koji imaju problem sa začećem znam kolika je njihova neophodnost. Ne mogu da kažem ni potreba, nego neophodnost jer je to njihova jedina šansa da se ostvare kao roditelji. Mi svakodnevno imamo pozive od strane muškaraca koji imaju azospermiju, kojima je jedina nada donirani spermatozoid. Takođe imamo mnogo žena kojima je neophodna donacija jajne ćelije. Tu se ne radi samo o ženama koje su pokušavale sa svojim ćelijama dugo na proceduru vantelesne oplodnje nije bilo uspeha, pa su sada došle u određeni broj godina kada moraju na donaciju, već i o mladim ženama koje, nažalost, imaju poteškoće da ostvare trudnoću sa svojim ćelijama. Da li, Marijana, imamo bilo kakvu ideju o koliko ljudi mi ovde pričamo? Ne znamo cifre, ne postoji registar. Mi zašto? Insistiramo, zato što to u našoj državi još uvek ne postoji. Mi insistiramo i baš se borimo da se i to desi, i kako smo sa ministarstvom imali kontakt najavljeno i da će i do toga doći. I banka nam je negde bila daleko, pa je otvorena. Mi smo polagali nade u donaciju, ali evo, čujemo i najavljaju da stižu ćelije. Tako da, isto tako se nadamo da će doći državni registar koji će imati sve one pojedinosti koje treba da znamo o vantelesnoj oplodnji i od toga koje se terapije koriste i koja je uspešnost procedura i koje su te godine kada je najveća uspešnost do toga kome je neophodna donacija u kolikom broju. Da čujemo sada i našu drugu sagovornicu, Danijelu, koja ima lično iskustvo. Danijela, hvala vam što ste sa nama i delite vašu priču. Vi ste išli u Češku, je li tako, na postupak vantelesne oplodnje? Da. Dobar dan vama svima. Da, ja sam išla u Češku. Da. Jeste li pokušavali u Srbiji? Da, ja sam imala 5 neuspešnih vantelesnih u Beogradu. I posle sam, pošto nisam mogla da imam svoje jajne ćelije, preporukom doktora preporučeno mi je da idem na donaciju jajnih ćelija i preporučeno mi je kliniku u Pragu, u Češkoj. Znači niste uopšte imali opciju, je li tako, u Srbiji, kada vam je doktor, lekar rekao da treba da koristite donorsku jajnu ćeliju, niste imali ni opciju Srbije više, je li tako? Ne. Tada je bilo, to je bilo od 2014. godine, to je bilo samo u Pragu. Mislim, ona mi je preporučila Prag, verovatno je bilo još negde, ali je doktorka preporučila Prag. I ispričajte nam malo kako je izgledao taj postupak. Postupak vrlo opuštajući, pored svih bezuspešnih vantelesnih i svih padova i nadanja i svega, otišli smo u Prag, kao to nam je bilo jedino, ajde još donaciju da probamo i to je to. Zaista onako opušteni, rasterećeni od svih problema koji smo imali pre toga, od same pripreme za vantelesnu, rezultati da li će biti dobri ili ne, jer uvek su mi, često su mi bili loše rezultati. Hormonski status i nisam dobro reagovala ni na terapiju i sve je to bilo stresno, ali tamo sam otišla, eto, idem,
nemam nikakvu terapiju, opuštena sam, znam da ću dobiti jajne ćelije od... Kako ste birali, Danijela, jajnu ćeliju, odnosno donor? Nisam birala prosto, to nam je doktorka, mi smo tamo popunili smo upit od kuće, visina, težina, boja kose, boja očiju, krvna grupa i od mene i od supruga, i ona je po našem toj proceni našla donorku koja je slična meni. Po boji kose, po boji očiju, visini, težini. Tako da ja ne znam ko je donor, znam opis, ali ne znam niti mi je interesovalo. Znam samo da je bila mlada osoba. A da li, kakav vam je osjećaj bio? Da li ste imali dileme kada ste se odlučivali? Ne, ne. Nama je jedina prepreka bio finansijski deo. To nam je bila jedina prepreka u tome, ali Bogu hvala dobrim ljudima i skupili smo novac za to i otišli smo. A koliko je to koštalo, ako smijem da pitam, ako nećete da kažete i to razumijem? 4.500 evra je koštalo klinika, klinici smo dali i plus troškovi tamo smeštaja. Koliko ste morali da budete tamo? Nedelju dana. I ceo proces od trenutka kada ste se odlučili pa do oplodnje i negde vašeg odlaska iz Češke, koliko je to trajalo sve? Mesec dana. Znači nije bio dug proces? Ne. I danas imate blizance, je li tako? Koliko su stari? Imam, Bogu hvala, blizance. Evo sad će da napune 7 godine. Imam devojčicu i dečaka, Nikolu i Veru. I eto, to je nešto najsrećnije i najbolje što mi se desilo u životu. Da li ste imali neka pitanja koja ste postavljali lekarima, recimo neke nedoumice, ili ste potpuno ušli u celu proceduru neopterećeni, šta podrazumeva to što ćete uzeti jajnu ćeliju? Ne, uopšte nisam imala nikakve dileme, nikakve predrasude, ništa. Znači, baš... rasterećena, opuštena, mi smo šetali po Pragu, čak nisam, baš sam bila opuštena, ja mislim da je to bio jedan veliki, zvali su me samo iz klinike kad treba da se javim, da dođem, kako teče procedura zbog donatorke i oko embriona, vratila sam se. I eto, Bogu hvala. Vi ste jedna od retkih koje javno pričaju o tome, čini mi se, što mnogo znači, zato što mislim da je jako bitno da se podigne svest ljudi o tome da ovo nije nikakav tabu, da nije ništa strašno. Da li ste se susreli sa predrasudama, ako otvoreno pričate o ovome, i da li ste imali neke teške situacije u socijalnom životu, da kažem tako? Ne. Nisam imala nikakva pitanja, ništa. Prosto je sve to kao da, to su moje deca, mislim, prosto imam pare drugarica koje su, slušajući moju priču, odmah otišle na donat, nisu čak ni pokušavale van telesno, jer nisu htjele da prolaze taj proces i onako su im rezultati bili loši. Tako da su, slušajući mene, moju priču, otišli odmah na donaciju i one sad su ostvarene kao majka. Jedna ima sina, a druga ima blizance. I ja volim da pričam o tome i treba, ako želite nešto, treba se boriti bilo kakvim sredstvima, i to su moje deca prosto. To je moja krv, to je moj život. A recite mi, Danijela, za kraj, da li mislite da postoji ta svest kod ljudi, recimo kada ste podelili svoju priču, kada je podelite negde, da li su naši ljudi informisani o opcijama koje imaju? Mislim da su slabo informisani, baš što se tiče kod nas, naše zemlje, mislim kad kažete i van telesna, oni misle da je to nešto što nije naše, mislim prosto da nešto nije, ne ide prirodno. Prirodno, tako je. Putem. Tako da, i što se tiče donacije, mislim da samo treba što više pričati i ljudi upućivati u to da to ništa nije strašno i da to se čini dobro delo. Prosto da je to nešto normalno i treba pomoći. Hvala vam mnogo što ste podelili svoju priču i uživajte u svojoj deci. Veri i Nikoli ste rekli, je li tako? Jeste, Vera i Nikola. Hvala vam.
Koja su to pitanja koja najčešće roditelji, budući roditelji imaju ili potencijalni roditelji? Da li će se naše dete sresti sa detetom donora ili donorke? To je, nažalost, tolika predrasuda u Srbiji i zbog toga smatramo da i nema toliko donora. Zato što ljudi nemaju informaciju šta znači donirati, da jedan donor može biti donor samo jednom paru, da od tog jednog donora neće nastati 10 dece koje će se sresti u istom gradu i slično. Mm-hmm. Prosto ljudi imaju predrasude i prema van telesnoj oplodnji. Čak je i saradnica imala situaciju da joj kažu baš je lepa ćerka, pa ista je kao i ova deca što se dobijaju prirodnim putem, bez obzira što iz, kako kažu, veštačke oplodnje, to se ustalilo u narodu. Prosto, deca su deca. Sad ste me podsjetili, reći ćete mi da je to samo film koji je napravljen u Americi o tom nekom čoveku koji je donirao spermu, na primjer, 350 puta i na kraju se ispostavilo da ima 300 dece. Takvi filmovi i takve informacije u medijima vrlo često u časopisima dobijamo informaciju da je neki lekar koji se bavio procedurom. Dobro, ali to je tačan, to se desilo. Tačno je, ali potenciranje tih vesti umjesto potenciranja značaja donacije baca potpuno senku na donaciju kao proceduru pa i na samu vantelesnu oplodnju. Tako da parovi koji nemaju materijal kojima je neophodan spermatozoid i jajna ćelija, njima je to jedina nada. To njima nije nada, to njima jedina šansa i to je jedini njihov motiv i motivacija. Njima je potreban materijal da se ostvare kao roditelji. Da li će to biti donori iz Srbije? Nažalost, nema ih. Ili će to biti donirani materijal iz Danske ili Španije? A zašto Španija i Danska? Je li postoji neki razlog? To su popularne velike banke koje imaju dosta materijala. Popularne su i, da kažem, kad parovi Srbije najčešće odlaze u Češku, Grčku, Makedoniju iz razloga što su blizu. Kada ulazite u proceduru donacije, vi nemate mogućnosti. A u Makedoniji isto postoji, je li tako, banka koja funkcioniše već neko vreme? Tako je, funkcioniše i parovi plaćaju sve. Znači, plaćaju materijal, plaćaju proceduru, plaćaju put, smešta i sve ono što je Danijela malo pre napomenula. Ali kada bi to bilo moguće u Srbiji, automatski bi polovina tih troškova bila manja, osim smeštaja puta. Tu govorimo već o parovima kojima je država najavila da će finansirati. E pa sad sam htjela da vas pitam, šta je sa finansiranjem? Da li će to biti finansirano iz budžeta ili... Mi pričamo o onome što je najavljeno. Ništa od toga nije zvanično, ali najava postoji. Pa nažalost nemamo sagovornike iz ministarstva da bi mogli da nam odgovore na ovo pitanje. Najavljeno je da će, ako žena ima uslove da se uključi u proceduru vantelesne oplodnje, tačnije par, ispunjava uslove da ima manje od trenutno 43, mada je najavljeno i pomeranje te starosne granice na 45 godina, da ima sve te neophodne analize koje su potrebne, da će država plaćati proceduru vantelesne oplodnje, a par će finansirati taj deo doniranja, odnosno trebovanja materijala iz banke u Španiji. To je opet jedan veliki izdatak, ali mnogo manji nego kada bi se to radilo u inostranstvu, svakako. Koliko sam razumela, ljudi imaju i strahove zbog te povišene starosne granice na 45. Jesam dobro razumela da to negde ljude brine zato što je povećano. Starosna granica je povećana, verovatno da biste i uključilo više parova u samu proceduru donacije. Ako sada kad iz ovog ugla pogledamo, povećana je starosna granica, odobrene donacije, znači da će više parova dobiti donaciju. Svakako kada se najavilo pomeranje starosne granice i mi smo kao udruženje samo upozorili parove, tačnije žene, da budu realne prema sebi, jer su nam mnogi rekli da bi možda pokušali sa svojim ćelijama i do 45. iako su se već pripremile za proceduru donacije i znaju da je uspešnost negdje 1%, ali to je 1% njihovih ćelija. To ih je pomamilo, ta informacija. Ovako, kada znamo da će biti finansirana donacija, opet se pruža šansa da tu proceduru rade u Srbiji i smatramo da treba da slušaju ono svoje unutrašnje ja i da gledaju svoje rezultate i da slušaju svog lekara i da iskoriste svoju šansu za roditeljstvo, ne da jure genetiku, već svoju šansu koja god ona bila. Da li je i problem zato što sve više i više parova ne zna u stvari šta je problem i zašto ne mogu da se ostvare, neću da kažem prirodnim putem, ajde, nego da kažem lakšim putem?
Pa da, tu se sad stvara, sad se širi priča o tom znanju opšte, da kažem, javnog mnjenja, opšte javnosti o reproduktivnom zdravlju. I mi smo kao udruženje već pokrenuli jedan projekat koji će se baviti mladima, tačnije edukacijom mladih u saradnji sa belgijskim udruženjem Connect i Tempus Plus nas je podržao. Erasmus Plus i Tempus, mi ćemo organizovati jedan projekat gdje ćemo edukovati mlade ljude o reproduktivnom zdravlju. Mi smatramo da moramo da znamo pre svega mi ukoliko odlažemo roditeljstvo šta to znači, ako ne odlazimo redovno kod lekara šta to znači. Mnoge polne bolesti, mnoge infekcije su bezazlene i lako se leče, ali ako se leče odmah, ako se ne javimo kod lekara, ako znamo da to imamo, ako ne daju simptome mnoge, ako se ne leči na vreme, svaki mali problem prerasta u veći, taj veći problem donosi još veći. Znači sve što ne lečimo u mladosti sutra nas čeka kao neplodnost, nažalost. Sve je to meni jasno, ali je više moje pitanje da vi danas idete kod lekara, ja imam dosta primjera u svom okruženju parova koji se muče godinama, a ne znaju u čemu je problem. Na to sam mislila. Mislite na neobjašnjivu takozvanu neplodnost. Da, tako je. Ima i toga, ali to je onako jako retko. Mnogi žene ne žele da kažu da imaju mali broj jajnih ćelija, tačnije tu nisku ovarijalnu rezervu, ili pak im je teško da prihvate. Mnogi muškarci imaju azospermiju, jako je teško pričati o tome da vi nemate spermatozoide. Mislim, kada se stavite u kožu jednog muškarca koji sa drugarima razgovara i treba da to izgovori, mnogo je teško. Malo je lakše sada sa godinama kada je u javnosti, kada i na mediji pričaju o tome, i onako smo nekako dali podršku muškarcima da budu otvoreniji. I mnogo nam je drago što se nama kao udruženju javljaju da se konsultuju, da se savjetuju, svesni da žele potomstvo, da će se boriti. Ali i dalje imamo onaj mali procenat unutrašnjosti koji još uvek nije uradio spermogram, gde se računa da ako postoji problem da žena ne ostaje u drugom stanju, da je to do nje, gde se parovi na vreme ne javljaju kod lekara, gde je vantelesna oplodnja tabu, gde se krije da se ide u proceduru vantelesne oplodnje. Nedavno nam je sagovornica rekla da ne može da pročita nešto na našoj Facebook stranici zato što ne može to da lajkuje, videće kod nje u malom mestu gde stanuje da je lajkovala stranicu, i to je poražavajuće, jer koliko god išli napred, takva jedna informacija vas odmah vrati 10 koraka unazad i znate da to mora ići dalje. I zato se i trudimo, zato izdajemo i naš magazin i pojavljujemo se u medijima i razgovaramo na ovu temu, i naš besplatan telefon Centra za vantelesnu oplodnju 0800 333 030 radi svakog radnog dana. Zamolit ćemo režiju da pusti taj telefon dole na ekranu. Tako da tu smo za sve informacije i trudimo se da stignemo i do tih najmanjih mesta u Srbiji i do onih ljudi koji možda ne žele da čuju, tako što će im prijateljica odneti magazin pa će ih inspirisati, tako što će Danijela govoriti o svom iskustvu. Ipak je to lično iskustvo nešto što najviše inspiriše i to najviše uspeha ima. Ono što je me šokiralo da spremajući se za ovu temu jeste da postoji pravilnik u kome je sada dozvoljeno LGBT populaciji da bude donor, što me iznenađuje u smislu da je uopšte ikada bilo upitno da li mogu ili ne mogu. Verujte mi da sam stvarno, pa bili ste sa mnom gore, šokirana sam tom informacijom. Odakle to uopšte da se tako nešto, da se pravi razlika između ljudi na tom nivou? Pa nije to da se pravi direktno, jeste onako potpuno diskriminišujuće kada posmatra se iz tog ugla, ali je to pitanje ono kao kada dajete krv, pa postoji pitanje koje glasi da li ste imali istoriju homoseksualnih odnosa u posljednjih 6 mjeseci. Zbog zaraznih bolesti, prenosnih i tako dalje, to pitanje se ponavlja i kod donacije, gde je ubrzo naravno sklonjeno jer je smatrano neprimerenim. Apsolutno je neprimereno. Pitanje koje kada dajete krv se nalazi, ukoliko ste davali krv u onom upitniku, to su neka pravila koje ne znamo koje ovo. Ali za mene je strašno, ali je sada to anulirano i pomerano. Anulirano. Nema tog pravilnika. Dobro, ne znamo. Ne postoji to pitanje. Ne postoji to pitanje, ali i dalje ne znamo da li će oni uspeti da li će to i u praksi biti sprovedeno, zato što još uvek nam je banka prazna, je li tako? Da, mislim, ko želi da bude donor uvek se može javiti banci. Postoji taj spisak analiza koju treba da odradi, postoje osnovna ta pravila koja treba da ispunjava. Jel se plaća to u Srbiji kada... Ne, zapravo to je jedna također priča koja je onako malo konotaciju lošu dobila. Smatra se da zato što se ne plaća donaciju u Srbiji, da zato nema donora. Ima donekle istinu u tome, ali u mnogim zemljama se ne plaća donacije sami. To sam htjela da spitam koja je praksa, da. Da,
to možda i nedostaje našoj zemlji, jer ukoliko vi ste vi iz Užica, na primjer, i želite donirati materijal u Beogradu, znači ukoliko ste žena, vama je potreban i plaćen put, smeštaj, ostanak u Beogradu par dana, troškovi. Znači neka novčana nadoknada bi trebala da postoji i smatramo da bi možda to pomoglo, ali više nam je potrebno širenje svesti, razgovor o važnosti donacije, objašnjenje ljudima šta je donacija i kakve... I šta, može, i šta možete u stvari da postignete ako to uradite. Da, ja mislim da smo Danijelu slušali češće na televiziji da bi bilo mnogo više donora, zato što Danijela je se pojavila u našem filmu koji je snimala Udruženje Šansa za roditeljstvo i nakon emitovanja filma nama je prišlo bar 10 žena koje je rekla: ja nju razumem, ja sam išla na donaciju. Do tada nismo imali te situacije, tako da ako jedna žena kada tako sigurno u sebi izgovori ono što jeste, ja sam majka i to je srž svega, ja sam to želela i to sam ostvarila. Smatramo da će mnoge majke sada pored TV-a, buduće majke da se zapitaju i da se ohrabre i da se prijave za proceduru. I treba to da urade, zato što ovo, ako je to njihova šansa za roditeljstvo, treba svakako da iskoriste. Baš bi završila sa ovim, baš ste lepo rekli i nadamo se stvarno da, da će Danijela da bude inspiracija za mnoge buduće roditelje koji se nažalost muče. Da vidimo šta naši gledaoci misle. 79% smatra da uvoz reproduktivnog materijala neće uticati na uspješnost vantelesne oplodnje, a samo 21% smatra da će doprineti da veći broj vantelesnih oplodnji bude uspješan. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost danas. Nema ih na birou za nezaposlene, veoma su traženi na tržištu, ali i dalje nisu poslovi za koje mladi žele da se školuju. Majstora ima sve manje u svim delatnostima. Šta se desilo sa narodnom mudrošću koja se godinama prenosila? Dobro je da imaš zanat u rukama. Gde su nestali svi oni koji su se nekada bavili zanimanjima koja su se zvala prljavim i nedovoljno plaćenim? Gde su nestali varioci, limari, bravari i automehaničari? Svi oni danas, ako se i dalje bave poslom koji može da zaprlja ruke, ali ne i obraz, u nedostatku zanatlija mogu da zarade više i od bilo kog menadžera. Na tržištu rada su u deficitu, a poslodavci se strasno bore za svakog od njih, nudeći najbolje moguće uslove i platu plus procenat od svakog obavljenog posla. Osigurač košta u prodavnici do 50 dinara, a njegova zamena 500. Zamena ulja u motoru košta 50 evra, njegov remont i do 200. I džaba nam fakultetska diploma, džaba staž na rukovodećim mestima u kompanijama, džaba fine, nežne, negovane ruke. Nebitno je što znamo koliki je BDP, šta je najbolje za uvoz i izvoz ili ko je dobio Ninovu nagradu ili Oscara. Kada odemo kod majstora, na pomen Bosch pumpe, bobine, birača brzina, razvodne kape, razvodne ruke, možemo samo da gledamo, da trepnemo i izvadimo novčanik da platimo znanje onome ko se nije mnogo zvanično školovao, ali ima znanje i iskustva da možemo samo da mu stegnemo ruku zaprljanu od popravke našeg automobila. A o ovim ljudima govorimo mi danas. A priča je namenjena onima koji žele da pored zaprljanih ruku imaju čist obraz i pun novčanik. Prema nekim procenama, Srbiji nedostaje 30.000 kvalifikovanih zanatlija. Mesta u zanatskim školama ima, mladi sve manje žele da se bave majstorisanjem. Zato su Udruženja autoservisa Srbije i Zajednica mašinskih škola počeli kampanju promocije serviserskog poziva. Žele da motivišu đake da upisuju mašinske i tehničke škole, a obezbeđuju im brojne pogodnosti. Zašto ne žele u majstore i kako da im kažemo da je taj posao lep i dobro plaćen? Pitat ćemo danas moje goste, najpre Nikolu Jovanovića, malog servisera. Dobar dan. Dobar dan, koji obožava automobile i zna mnogo o njima. I ove godine planira da upiše zanat Boguljuba Macuru iz Udruženja autoservisi Srbije i Stanislavu Stašu Timotijević, autoserviserku. Vas, dragi gledalci, pozivamo da se uključite, pozovite nas i recite šta mislite, zašto mladi neće u majstore. Sada onako zvanično dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Nikola, da krenemo od tebe. Dobro. Ti se, ne smeta ti da pređemo na ti. Koliko imaš godina? 14. 14. I odakle ljubav prema automobilima, pa onda sve ostalo što je usledilo, što se rodilo iz te ljubavi? Pa kao mali sam jako volela automobile. Od malena sam
išao s nama po servisima zajedno sa ocem. Je li on bio... Nije, otac nije bio automehaničar, ali ima dosta drugara koji su automehaničari i uvek smo išli tako po servisima. Ne, zato ne radi neko kvara, nego eto, odemo da posvetimo, vidimo kako su. I uvek sam vukljao neke automobile u sebe. I bilo mi je zanimljivo da gledam šta oni rade, čime se bave. I uvek mi privlačilo pažnju. I? Onda? I onda... Kad je ta pažnja prerasla u rad sa automobilima? Od 12. godine. Dobro. Ili 13. Nemojte mi tato držati za reč. Otvorio sam YouTube kanal. Davno je to bilo. Ne. Šalim se. Otvorio sam YouTube kanal, mali serviser. Njemu sam snimao razne mehanike, testove automobila. I... Koje, nadam se, nisi ti testirao? Nisam, ja sam ih testirao u statičnom delu. Dobro. Otac ih vozio, mi smo to snimali sve. I uglavnom, to je znači, bilo to. Znači, ti si paralelno sa... Čekaj, ti popravljaš automobila? Da, ja idem u servis redovno. I pored popravljanja automobila, da, odlučio si da snimaš to sve što radiš i da stavljaš na YouTube kanal, je li tako? Tako je. I šta ti kažu tvoji drugari? Pa drugari kao drugari kažu, sviđa im se to što snimam, nije im, mehanika im je zanimljiva kako im ja prikažem. Dobro. To znači da im lepo prikazujem to. I a mi... misle da si cool? Pa valjda. Valj. Pa ne kažu ono ko je automehaničar. Ne kažu. I uglavnom, povoljno sam napravio da privučem djecu moje godine, malo mlađi, malo stariji, da krenu se bave mehanikom. To znači da podrazumaju i dečake i devojčice. Nije samo muški posao. Evo, imamo damočicu. Da? Nije samo muški posao i mogu da kažem da taj posao nije toliko plje kao što ljudi misle. E, pa to sam htjela, ti sada upisuješ, jel tako, zanat? Sljedeće godine, ove godine. Da, idemo, krećemo u tehničku školu. Dobro, i plan ti je da? Se bavim mehanikom. Ako ne mehanikom, onda ću se baviti nekim, bit ću u servisu, ali kao možda dijagnostičar ili kao čovjek koji će se baviti računarima u automobilu i elektronikom. Pomenuo si jednu predrasudu, a to je da je to prljav posao. Koje su još predrasude o automehaničarima? Da smo prljav posao, slaba plaćenost, što isto nije... Mislim, ja sa 14 godina nije relevantno da pričam o novcu, ali mogu da kažem da nije, kao što se misli. Ja znam kad odem kod automehaničara, sve je skupo. Ali ja dalje za predrasude ne znam, ja znam samo za ove dve. Dobro, to je to. Odakle vi u kampanji? Autoservisi? Shvatili smo to kao problem već dugo godina, da uopšte deca... upravo zbog ovih razloga koje je Nikola naveo, ne žele da se upisuju u zanate, ne žele uopšte da upisuju tehničke škole i beže od zanata, a ne znaju da je u stvari mehaničar jedno jako divno zanimanje, koje jedan mehaničar ima nivo znanja, pa recimo kao doktor, jer mora da zna kako funkcioniše. Unutrašnjost automobila, kao što doktor mora da zna unutrašnjost čoveka. Samo što kod doktora imamo specijaliste i specijalizuju se za neurohirurgiju ili za kardiovaskularne bolesti, a kod nas mehaničar mora da zna sve, i elektriku, i elektroniku, i mislim, aj ne mora elektriku, ali mora da pozna i osnove elektronike, mehaniku onako duboku, i kočnice, i kočni sistem, i turbo, dobro, i sve ali to. Dobro, ali ajde da vas pitam, da li nama nedostaju automehaničari danas u Srbiji? Koliko sam rekla, u najavi 30.000 nam po nekoj statistici nedostaje, ali ono što želim da pitam, danas su automobili potpuno drugačiji od automobila pre 10, 15, 20 godina. Tako je. Da li naši automehaničari danas znaju da popravljaju nove generacije automobila? I da li nam trebaju takvi automehaničari ili ono što mi imamo u svojoj glavi kao automehaničar otvara haubu, ima onaj ključ neki, nešto tu. Pa upravo je to, upravo to je to još odlično za ovo poređenje. Ljudsko telo evoluira, ali ne evoluira kao vozilo. Ne. Tako da mehaničar mora mnogo više od doktora mora da napreduje i da uči, da se edukuje. Naprimjer, u Nemačkoj
majstor postaješ posle 10 godina. Posle završene srednje škole ideš 7 godina u servis, tamo imaš praksu i onda posle 3 godine ideš na višu školu, tako neki bachelor, i tek posle tih 10 godina u najboljem slučaju postajete majster. Majstor. Da. Znači, pre toga si mekanik, samo običan. Tako da, Je li to tvoj put? Tako da hoću da kažem da to je jedno znanje koje, da, ajde, ne vređam bilo koju drugu srednju stručnu spremu, ali što tiče automehaničara, opšte mehaničara i majstora, to je jedno ozbiljno znanje. Pa da, čini se da je to mnogo ozbiljan posao danas, mnogo ozbiljniji možda nego što je bio pre 10-20 godina. Tako je, na kraju krajeva i dalje ima tu dozu odgovornosti prema vozilu, ipak vozilo prevozi ljude, na kraju kraja ako se nešto uredi kako treba, ne de Bože, može da ima i neke gore posledice, tako da ipak je to nešto čemu mora ozbiljno se pridoda pažnja. Da li su naše škole se modernizovale u tom smislu da mogu da priušte tu vrstu edukacije o kojoj ste vi malo pre pričali da se dešava u Nemačku? Nažalost nisu, ali to je jedan isto od stvari na kojima želimo da radimo. Postoji jedan trening centar ovde u Beogradu koji je ozbiljan trening centar i koji ozbiljno može gde može mehaničan dobro da napreduje, ali i dalje škole su te koje bi trebali isto da iznedre barem kadar kakav treba. Naprimjer, moj otec kad je išao na praksu, on je išao 4 dana ili 3 ili 4 dana na praksu, a jedan dan u školu. Kod nas je sad to suprotno, ide se 1 ili 2 dana na praksu, a 3-4 dana u školu, što je isto jako malo. Šta je malo? Da si na praksi? Trebaš da budeš na praksi više? Tako je. Da. Stanislava, vi ste isto osoba koja ruši predrasude. Vi ste prvo završili FON, je li tako? Fakultet organizacionih nauka. Radili 10 godina nešto potpuno drugo. Da. I prešli. I prevagnula je ljubav. Hvala su tu sve vreme, mislim, to je bukvalno posao koji se rodio iz ljubavi i nekako uvek sam... Kako, sami ste popravljali svoj automobil? Sa bratom. Mislim, to je, nas dvoje smo bili ekipa od malena, da kažem, čim smo položili, još pre nego što smo položili, smo kao šta ćemo, kad će to više, hoćemo li, kažem, to mi je bio glavni cilj kad sam bila mala da napunim 18 godina, da mogu da vozim. A je li vam otac ili majka su vam stvorili tu ljubav ili... Ne direktno. Tata je stalno nešto radio sam i mi smo vaspitani u tom duhu, to ćemo sami da popravimo. Ali nešto tata nikad nije bio toliko zagrejan za automobile, više uvijek volao građevinu, nešto po kući, stanu i tako dalje. Ali ne znam kako smo, eto, brat i ja krenuli ka kolima i malo po malo, mislim, mi smo to iskreno sve samouko naučili kroz godine koliko smo radili, kvarili, krenuli smo od domaćih vozila, zastava čuvenih. Da. I, mislim, iskreno više ih kvarili nego popravljali u startu. Ali to mora zakon, to je škola. Dobro. Tako da što se tiče mehanike i uopšte, da kažem, nekih tehničkih nauka, tu nemam nikakvo formalno obrazovanje. Ali ja sam pokušala onda da ovo obrazovanje koje imam nekako usmerim da mi sad sve to radimo na neki drugi način i da imamo neki drugačiji pristup. Koji vam je pristup i koji vam je drugačiji način? Pa, mislim, pre svega drugačiji što sam ja u toj priči što se petljam. Dobro. To je nešto što ja sam uvijek pričala ljudima, to bude zanimljivo, ali zapravo niko baš i ne veruje da ja to radim, što nije istina, ja zaista radim. Ali kao, pa dobro, nema veze, evo, bratiće, ja sam tu onako samo. Tako da krenuli smo. Mislim, da kažem da radimo to i odgovorno i ozbiljno, da to ne bude neka mala klasična majstorska radnja. Mislim, daleko od toga da bih želala da vređam kolege, ali mislim da to kod nas treba da se podigne neki malo viši i pristojni nivo. I upravo zbog toga da se to ne bi važilo za zanimanje koje u kom vladaju prevaranti, gde je prljavo, gde ljudi uzimaju puno para, ne urade ništa, vrše prevare na delove, mislim, meni je to suludo, a onda na kraju dođemo do toga da je to sve zapravo skupo, a kvalitet užasan. Tako da, eto, mi smo od samog početka... I to su neke predrasude koje pokušavate da srušite. Da li ste vi specijalizovani za nešto? Da li, recimo, kad dođe auto na servis, vaš brat radi jedno, vi radite drugo? Da li ste u nečemu mnogo bolji od njega? Pa ja, u stvari, najviše volim onu pravu, najprljaviju mehaniku. Eto, vidite, i vi zovete prljavom. Ali ja to zovem na neki lep način da je to prljavo.
Ja kažem, to je nešto što vi prosto ceo dan smo prljavi, ali onda uveče kad smo čisti, lepi, okupani, onda je to neki poseban osjećaj dostignuća. Nije to na ružan način prljavo, naravno da tu ima i nekih teških delova i naravno da je to malo teže za žensko, ali, ja kažem, alat rešava sve. Mislim, poluga je mu najbolji prijatelj i apsolutno ne postoje ograničenja te vrste i naravno da je uvijek dobro imati pomoć. Ali definitivno lep zanat. Dobro, a sad je ovo pitanje i za tebe i za vas, Stanislava. Evo, pomenuli ste vi da ste se učili na našim starim automobilima. Da. Kolika je razlika kad otvoriš Juga, dobro, zastavu, bilo koju, dobro, i kad otvoriš, ne znam, BMW-a nekog koji je proizveden prošle godine? Pa razlika je prva stvar u motoru, kad ga pogledamo. Kod novih automobila sve su plastike, sve je sakriveno pod plastika. Sada kad bi krenuo da radi, vam treba bar pola sata da vi dođete do samog motora. Dobro. Ajde, ukažemo za Juga, za njemu je moglo za minut da se bilo šta uradi. Aha. Mislim, za minut je moglo već da se skine. Da se pristupi problemu i da krene da se rešava. E sada, jedino što je trenutno, ajde kažem, bolja stvar jeste što postoji dijagnostika za novija kola, priključi se auto na dijagnostiku. I šta to tačno znači, objasni nam. Onda se vidi na problem. Uključi se na neki aparat, jel? Da, aparat uglavnom izgleda tako četvrtarskog oblika. Dobro. Kao neki mali kompjuter. Pa da, i poveza se ili na laptop računar, običan računar, neki imaju za tablet. I onda nam očita koje greške, šta znači, šta je prijavljeno kompjuteru, da znamo svi one lampice na tabli, na primjer ona check engine lampica, da se proveri motor. Dobro. Priključi se auto na dijagnostiku, na primjer vidi se lambda sonda pre katalizatora. Znači, dijagnostika ti sada kaže šta je problem. Pa a pretpostavljam da je auto, tako je, automehaničar morao da istražuje šta bi potencijalno moglo da bude problem. I dan danas se istražuje jer dijagnostika, ona kaže šta se dešava, ali uvijek možda se desi neki deo koji će napraviti da to ne bude baš kao što je dijagnostika rekla. Naprimjer, prijavljuje se na senzor radilice, ali je čitač loš i onda on, iako je dobar senzor, on loše učitava i to je već problem. A taj čitač koji se promeni mora se rastaviti pola motora. Je li olakšan život automehaničarima sa tom mašinom za dijagnostiku? Donekle. Da, to je pravi odgovor. Nekad je totalno odveden na totalno drugi put i napravi više posla bespotrebno. Na primjer, problem je bio jednostavan. Sad, mislim, a da li je istina ili je to mit da su negde, mislim, Volkswagen shvatio da je negde pogrešio zato što su krenuli da proizvode automobile koji se više ne kvare? Mislim da je to istina. Ne postoji proizvođač automobila koji pravi kvalitetne automobile više. Ne postoji? Ne postoji. A da li je to namerno? Mislim da jeste. Pa ne, zato što je to je mit. Jer, mislim, Zapad je kompletno potrošačko društvo. Tako je. Ovaj nije nikom u interesu da neko vozi auto 20 godina. Tako je. A što je kod nas, na primjer, tradicija neka? Pa kod nas mislim da je starost vozila 15 godina, prosječno. Pa da, što je mnogo starije nego u zapadnoj Evropi. Tako je. I onda dolazimo do ovih stvari da se sve slomi po nama. Jer ljudi uglavnom kupe vozilo, imaju, ne znam, budžet 5000 evra, kupe vozilo za 6 i koje treba da se servisira i onda ima problem sa servisiranjem. Onda, kako vi kažete, skupo je sve u servisu. Jeste, sve je skupo. A ja nekako uopšte nemam više ideju da postoje automehaničari, jer kao auto ide u ovlašćeni servis, što meni u glavi nije uopšte automehaničar, nego su to tamo neki ljudi koji prodaju automobile i oni će to sve nešto da popravi, u stvari to ste vi, Nikola, ali tako? Pa da. Pa što je upravo spomenuo, kaže, ne postoje se više automobili koji su kvalitetni, koji će da traju. Ima primjer u Mercedesu, čuvena W124 je skoro Mercedes je bankrotirao zbog nje jer se auto nije kvario. Tako isto može se kaže i za Golf 2. Da. Tako se kaže. Da li ti jedva čekaš da kreneš da voziš i da sam testiraš? Reci mi o ovoj kampanji. Ti si deo kampanje. Šta ćeš da radiš u njoj i šta je cilj kampanje? Cilj kampanje je da privučamo što više osoba mojeg uzrasta, možda starijih, malo možda malo mlađih, da
se upisuju tehničke škole, što tiče moje strane, a druga strana kampanje jeste da svi nelegalni servisi krenu da budu legalni, da se, pošto se dešava da, na primjer, za neki posao koji je u nekom ovlačenom servisu, na primjer 10.000 dinara, a u neovlačenom servisu koji bi trebalo da bude i jeftinije, čak bude 15.000 dinara. To je zato što taj majstor naplaćuje više i... Može mu se. Pa može mu se. On je, su bi se rekao, sam... Dobro, i sad je ideja da se tome stane na put. Tako je. Da li će biti neke dodatne motivacije za đake potencijalne koji hoće da upisuju zanate? Pa, stipendije, nešto? Trenutno nismo spremili, to je sve bilo... U zadnji voz smo uhvatili za lične stipendije. Ima, plaćena je praksa, to je ono što je motivacija dodatna, a ne znam, mislim da nije spremljena stipendija nikakva što tiče udruženja. Tako da, ali radimo za sljedeću godinu sa... Plan je da u saradnji sa ministarstvima i nekim prijateljima udruženja radimo o tome da se obezbede stipendije za đake. I Stanislava, iz ličnog iskustva, odnosno iz prakse, time se i baviš, pored tih predrasuda, šta su problemi u vašem poslu? Da li je ovo o čemu je Nikola pričao? Da li treba da se stane na put servisima koji, šta si rekao? Koji su nelegalni. Koji su nelegalni. Pa svakako. Da li oni postoje? Pa naravno da postoje, mislim, to je uobičajena praksa kod nas u Srbiji, ali možda i mnogo važnija stvar, upravo ovo što je cilj ove kampanje, da deca dobiju ideju da se bave mehanikom, da im se približe, da je to nešto zanimljivo, ako ništa drugo. Mislim, da je nešto što je vrlo izazovno, što je vrlo kompleksno, iako zvuči kao što se priča, kao nešto prljavo i nečasno, što je daleko od toga, vrlo je zabavno i da se prosto promoviše mogućnost školovanja u toj praksi, u toj oblasti i naravno da se prilagodi program savremenim automobilima, verujem da su to neki programi još fiće i ugiće. Da, meni to zvuči kao najveći problem. Ajde da vidimo sada gde je naša Danica. Ja mislim da je ona trenutno u nekom autoservisu i da proverava da li automobili mogu da se poprave samo sa alatom. Baš nešto o čemu smo pričali. Danice? Manja, evo, ukoliko bismo, na primjer, u našim automobilima sada po ovom vrelom vremenu osjetili da nam, na primjer, klima ne radi, ne bi bilo dovoljno da uzmemo ovaj ključ u ruke da otvorimo haubu, već bismo morali da uradimo dijagnostiku. A kako se radi ta dijagnostika, pitamo Filipa Popovića. Dobar dan, Filipe. Dakle, nije samo dovoljno da otvorimo haubu i proverimo da li je sve u redu sa našim automobilom. Pa uopšteno, inače kod modernih vozila sve više pribegavamo tim kompjuterskoj dijagnostici kako bi utvrdili neki dublji uzrok kvara ili šta već sve treba da predupredimo pre samih popravki tih nekih standardnih kako smo ranije navikli da se to popravlja. Hajde odmah da pokažemo kako se to radi. Evo, polako ćemo otići. Dakle, možemo da spustimo faktički i ka haubu. Samo sekunde, evo dok uđemo u kola da vidimo kako se to radi. Evo, možeš ovako, da nam pokažeš. Kod nas imamo jedan dijagnostički uređaj ovde, kojim u principu možemo da iščitamo sve te neke poremeće na vozilu koje je sam vlasnik uočio, koji će nam pomoći da bi došli do rešavanja samog problema. Ajde da kažemo, na koje se sam vlasnik ili ti taj neko ko upravlja vozilom žalije. Ali, na primjer, ranije kada bismo govorili kao odličan majstor, onaj koji već po zvuku može da čuje šta nije u redu sa našim vozilom, da li je to i dalje tako? Pa, kod nekih segmenata i popravki na vozilu i dalje to može na taj način da se utvrdi i ustanovi šta nije u redu sa vozilom, dok kod nekih segmenata ne može, obzirom da su vozila postala dosta kompleksnija po pitanju same i elektronike i svega, potrebni su nam dijagnostički uređaj i da kažemo sama ta neka grana autoelektronike i dijagnostike kako bi uspeli da utvrdimo tačno šta je boljka na vozilu. Da li sada svi automehaničari moraju da znaju i jednu i drugu stvar ili jednostavno u toj branši odvojeno ljudi koji se bave samo dijagnostikom i onaj koji uhvati ovaj ključ i krene da popravlja auto? Pa u principu potrebno je da znaju i jedno i drugo. Do te neke mere sad zavisi koliko se ko usko specijalizovao za koju delatnost, ali u principu trebali bi da znaju bar neke osnovne stvari vezane za autodijagnostiku i za,
iza... Koliko dugo traje autodijagnostika? Pa sad sve zavisi. Može da traje, ukoliko iščitavamo samo greške, to može da traje jako kratko, dok tražimo neke parametre i ispitujemo neku dublju problematiku, gde to može da traje i do ceo dan. Nema nekog ograničenja. Ako... Da li je to ubrzalo na neki način popravku automobila? Ja zamolit ću te opet da izađemo, jer kao da li su se ranije ljudi kada izađu iz automobila i mogli odmah da utvrde šta nije u redu ispod vozila ili u samoj haubi? Pa, samo ću te zamoliti da sačekamo sekund, da ti se približim mikrofonom, da, kako bi nam rekao, da li je u stvari dijagnostika ubrzala stvar? Pa jeste, kod modernih vozila svakako ubrzala, obzirom da bez same autodijagnostike ne bi ni mogli neke kvarove da ustanovimo, tako da neophodna je, nije sad samo stvar ni brzine ni svega, jeste naravno kod nekih kvarova dosta brže dođemo do samog rešenja, ali jednostavno je neophodna, ne možemo da funkcionišemo bez nje. Svakako ljudi moraju da znaju, odnosno sada majstori, faktički obe stvari. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Manja, čuli smo, dakle, moramo biti i kompjuterski obrazovani i da znamo uopšte kako da radimo sa automobilima kako bismo bili dobri automehaničari. Manja! Hvala ti, Danice. Vidiš, imali smo ista pitanja, ja u studiju, a ti na terenu. Hvala ti mnogo za ovo uključenje. Da li, Nikola, misliš da ćeš naučiti u toj školi sve što treba da bi popravljao moderne automobile ili ćeš ipak morati da se sam obučavaš? Mislim da neću uspeti sve u školi da naučim. Dobro. Da ću morati ići tako negde na praksu. Jer nema na praksu baš... ovde negde? Ili ovde ili u inostranstvu, sve zavisi. Razmišljaš i u inostranstvu? Pa, ako se otvore neka lepa prilika, ja mogu da odem, nijem i problem. Samo je problem jedino što je... ovde kod nas nema još takvih baš pravih stručnih škola, da, na primjer, autoelektričar, automehaničar, autolimar, već kreću da izumiru te ne profesije, nego čak i... Škole? Odeljenja cela u... Smerovi. Pa da, ali je to uzročno-posledično, pretpostavljam. Pa jeste, da škole nisu dovoljno modernizovane da osposobe nove kadrove koji će znati da u ovom novom vremenu funkcionišu u tom zanatu, a sa druge strane i sve manje zainteresovanih, jel? Pa da, malo je problem i ovog društva sve ukupno, što deca, svi žele budu menadžeri. Tako je. Naravno, a niko ne želi da se bavi proizvodnjom. Da studiraju biznis. Da, ali nisu svi talentovani da budu menadžeri u svakom slučaju. Ali, da li nam odlaze mladi kadrovi u inostranstvo, ovakvi? Odlaze, da. Odlaze. Dobri majstori odlaze u inostranstvo isto. Tako da i to je isto problem, ali više nije u inostranstvo plaćenije toliko nego u Srbiji u svakom slučaju, ali problem je... Ali, problem je što deca nisu zainteresovani, to je najveći problem i zbog toga smo sad ovde da ih animiram. Pa dobro, a zašto deca nisu zainteresovani, Nikola? Je li neko od tvojih drugara će isto da ide sa tobom u tu tehničku školu? Nažalost neće. Ići će, normalno, ići će oni u elektrotehnički smer. Da, dobro. Ali tehničko neće, sam to za tehničku. Znači, ja sam planirao baš da imam u elektrotehničku za računare. Aha. Problem jedini što njima roditelji govore da je to prljav posao, da će stalno da budu, da im stalno će biti prljavi, nije dobro plaćeno, imaju klizlo radno vreme, znači mogu da završu uveče do 12 i moraju da ustanu ujutru oko 8 da više na posao. A ako su menadžeri, onda je to mnogo lakše. Ako su menadžeri, rade na primjer od 7 do 3 i rade od 7 do 3. Nema više, jesi ti njima rekao, Nikol, da nema više tih menadžera koji rade od 7 do 3. To je bilo možda pre 20-30 godina. Stanislava. Mislim da većina ovi i misli da je to previše teško. To je moje lično mišljenje, da nisu ni svesni koliko pa sad... Pa to ima više smisla. Da, koliko postoji alata, koliko postoji pomagala, koliko je to sve može biti vrlo elegantno. Da. Naravno da postoje neki teški momenti, ali mislim u kom poslu ne postoje. I ne promoviše se dovoljno koliko je to kompleksno, koliko zahteva raznoliko znanje i ozbiljno stručno znanje i uopšte i neki talenat za to da neko ima smisla da bude manuelac, da
ne promoviše se to kao nešto lepo, već zaista svi bi bili neki menadžeri, bankari. Pa dobro, i ti si htjela da budeš menadžer, jel? Pa ja sam htjela čisto da završim fakultet. To je bila ideja. Ja sam htjela da radim sve onako kako treba, jer dobro, niko nije baš htio da me pusti da budem mehaničar kad sam bila mala. A jesi imala tu želju? Pa, kažem, ja sam, mislim, kola su tu. To je, mislim, ne, razumem da si imala godine, ljubav prema, to razumem, pa, ali moje pitanje je da li si rekla, mama, ja želim da budem automehaničar. Ne baš na taj način, jer i meni to tada delovalo potpuno nerealno. Jer nisam znala kojim putem bih krenula, ne znam kako bih otišla u neki servis i rekla, izvinite, mogu ja da radim kod vas? I svi se prevrnu od smeha. Tako da moj put je onako bilo neka tiha borba. Mislim, ne borba, nego... Jel misliš da si u minusu zato što nisi završila tu školu? Pa iskreno ne, u Srbiji zaista ne mislim da bi mi ta škola nešto mnogo pomogla, ali sam se trudila da se sa strane edukujem. Jeste, kako da ne, škola jeste, mislim, problem, to nije uopšte, ja iskreno ni ne znam šta tačno postoji od tih škola, ja sam u nekom momentu razmišljala o tim višim elektrotehničkim i tako dalje, ali sam shvatila da je tamo preširoko znanje, da ja sad to, ne znam, 25 godina učim sve iz početka, ali sve se može kad se hoće, mislim, te knjige postoje, ja sam se sama edukovala koliko mi je trebalo, danas bar ima toliko izvora, YouTube-a i prakse, mislim, osnovne da prakse. Da budeš samo učena. Naravno, tako to, i gledati što neko drugi radi, to je A ili ima devojaka u tim školama, jel znamo uopšte? Ja ne znam. Ne znam, iskreno. U tehničkim školama. Da li ti očekuješ da će u tvojoj klupi da sedi neka devojka? Ne očekujem. Najiskrenije ne očekujem. Koliko misliš da ćeš imati drugara u odeljenju? Pa, ajde da kažemo, 30 nas u odeljenju, bar će biti jedna do dve devojčice maksimalno. Jer žensko, kad kažu želim da budem automehaničar, svi ga gledaju kao da nije normalan, a zapravo što radi o diskriminaciji na ženama, ipak je 21. vek. Apsolutno se slažem sa tobom, nego te pitam da li očekuješ da ćeš ih videti u klupi ili ne. Slab. Dobro, ja ti želim da preneseš svoju ljubav prema zanatima i na svoje vršnjake. Hvala. Pa da vidimo da li ćemo uspjeti da tu profesiju, odnosno uopšte zanate, vratimo na mala vrata u našu zemlju. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala na pozivu. U nastavku pričamo o holivudskom suđenju. A sad sledi naša priča o holivudskom suđenju. Kobne 90. Kusturica, Jim Jarmusch, Cane, Party Breakersi i ni manje ni više nego mladi Johnny Depp. Svi su zajedno na bini kultnog skrca svirali Stoj Johnny, stoj. Svi smo zastali kada smo se vratili na Canetovo pitanje. Pa Johnny, šta se desilo sa Amber? Zanimljiv Danicin prilog, hvala ti Danice na tome. Skoro dva meseca, sve i da smo hteli, nismo mogli da izbegnemo senzacionalne naslove o međusobnim optužbama bivšeg glumačkog para Amber Heard i Johnnya Deppa. Tvrdnje o nasilju u porodici, manipulaciji, obsesivnosti, zavisnosti od narkotika i alkoholizmu, svedočenje brojnih prijatelja, poznanika, bivših partnera, među kojima su i svetske zvezde. Dok se čeka zvanična presuda danas, večeras, nezvanično, mnogi su se već opredelili. A ko i kako, pričamo danas sa Aleksandrom Ignjatovićem, novinarom i piscem, kao i novinarkom Jovanom Gligorijević, i uključuje nam se i reditelj Goran Nikolić. On je isto na video vezi. Dobar dan i dobrodošli. Jovana, krenula bi od vas. Dobar dan. Moje prvo pitanje, ajde da malo upoznamo i širu javnost, u stvari da damo neki timeline, šta je u stvari priča i šta se dešavalo posljednjih par meseci? Ja ću samo da ispravim vas, mi ne znamo da li će presuda biti danas. Ne znamo. Da li će se prvi put porotnici,
Ne znamo, da. Portnici će se danas prvi put susresti sa sudijom nakon petka kada su date završne reči i kada su dobili instrukcije kako treba da donesu odluku i da kažu da li imaju neke dileme, da li treba da dobije dodatni uvid u dokazni materijal i tako dalje. Što se tiče hronologije, dakle, ajmo redom, Johnny Depp i Amber Heard su se smuvali. I na snimanju filma Ram Diary, gde je ona igrala epizodno ovom glavnu ulogu, započeli vezu, ispostavit će se tek na ovom suđenju zapravo da nije ona razvela Johnnya Deppa i Vanessa Paradis, nego da su njih dvoje krili razvod jednu godinu dana. I dobro, onda je ta veza tekla, na suđenju smo čuli da je od početka bila, ako ništa druga, ono verbalno, nasilna, uzajamno. Onda su se venčali, jednu godinu i po dana bili u braku, razvili se sporazumno, ona je dobila isplatu od 7 miliona dolara u vansudskom poravnanju. Međutim, 2018. godine je u Washington Postu objavila članak u kom govori o sebi kao o žrtvi porodičnog nasilja. Ne imenuje Johnnya Deppa, ali kaže da je pre dve godine, dakle 2016. odnosno to se poklapa sa vremenom kada su se razvodili, ona govori o nasilju koje je navodno trpala. Johnny Depp podnosi dve tužbe, jednu u Vašingtonu, odnosno u državi Virginia, to je ovo suđenje za koje sad čekamo presudu, i drugu u Velikoj Britaniji protiv tabloida Sun, zbog klevete jedno i drugo. Zanimljivo da sada nije tužio Washington Post, nego Amber Heard. Ovo suđenje u Velikoj Britaniji je izgubio. Njega je tabloidca nazvao wife beaterom, odnosno čovekom koji tuče ženu, konkretno suprugu, i britanski sud smatra da je San u dovoljnoj civilizovanoj meri zasnovao svoju tvrdnju o njemu da može da ga nazove wife beaterom na naslovnoj strani, odnosno u naslovu. I onda počinje ovo suđenje koje smo gledali i otprilike to je rekapitulacija. Ja samo bih voljela da podsjetim sve ovo suđenje za klevetu. Imamo tužbu Johnnya Deppa protiv Amber Heard i imamo njenu protiv tužbu u kojoj tvrde da je organizovao kampanje na Twitteru za njenu defamaciju, odnosno klevetu. Ali Jovana, ovo trenutno suđenje se samo odnosi na taj prvi spor, Johnny Depp protiv nje, ili su oba zajedno? Odnosi se samo na tekst, sve odjednom. Dakle, porota mora da donese jednoglasnu odluku. Dobro. Jako je bitno da svih sedam porotnika glasa isto, a oni mogu da presude i da niko nikog nije oklevetao, i da su se međusobno oklevetali, ili da je samo ona oklevetala njega, ili samo on nju. I ono što je bitno da se spomene, da u tom procesu kada se pojavljuje taj članak, odnosno njen članak u Washington Postu, Johnny Depp prolazi kroz takozvani cancel culture u Americi i više ne može da dobije ulogu i suštinski se negde izbacuje iz tog elitnog društva, je li tako? Pa sad to je zanimljivo, bojim se da ću pojesti mnogo vremena drugim gostima, pošto sam ja ovo suđenje pratila vrlo, vrlo hladne glave, bez uzimanja strane, i sad nisam sigurna uopšte da sam porotnik, šta bih i kako presudila. On zapravo nije uspeo da dokaže da je konkretnu ulogu Jacka Sparrowa u Piratima sa Kariba izgubio zbog njenih tvrdnji, jer je ljudi iz menadžmenta Disneya su u ovom suđenju svedočili i vrlo eksplicitno rekli da pregovori za šesti deo filma još nisu ni počeli. U momentu kada je njen članak objavljen, šesti deo još nije bio u planu, a onda je krenula pandemija i onda se nije ni razmatralo da li će šestog dela biti ili neće. Znači, ti misliš da nije prošao kroz cancel culture? Ne, on jeste, definitivno jeste, zato što je, mislim, jer cancel, šta je fora sa cancelom? Cancel je zapravo više sud javnosti, društvenih mreža i širih društvenih krugova nego konkretno institucija, suda i tako dalje. To definitivno jeste prošao, pa mislim, u krajnjoj liniji i ta naslovna strana tabloida Sun, gde je označen kao čovek koji tuče žene, apsolutno, mislim, potpada pod cancel kulturu. Tako da, kroz to jeste prošao definitivno. A sada prolazi ona.
Aleksandre, da uključimo i tebe u razgovor. Prvo, koji je tebi opšti utisak ovog celog suđenja? Opšti utisak mi je prvo čist reality, koji je praktično skreće pažnju sa najvažnije teme, u stvari zlostavljanja žena. I odnosno, ne samo zlostavljanja žena, nego međusobnog zlostavljanja u braku. I da se negde u ovoj celoj priči... Pa dobro, ali to nije tema ovog suđenja. Pa nije tema ovog suđenja, ali je ovo suđenje, čini mi se, malo pretvorilo u farsu celu tu priču. Malo je obesmislilo, malo se ljudi suviše bave njima kao javnim ličnostima, kao poznatim facama. I zaboravljaju na ono što se dešava van kamera, kod običnih ljudi, među običnim ljudima. Da ovo nisu Johnny Depp i Amber Heard, da li bi se ovakva fama digla? Da li bi uopšte se na ovaj način govorilo o tome? Pa ne bi, ali pretpostavljam da ne bi došlo ni do tužbe za... Sigurno ne bi došlo. Ukaljanje ugleda ili tužba, klevete. Tužba za klevetu, to je po meni je čist pokušaj upravo Johnnya Deppa da skine ljagu sa svog imena. Da se opere. Da se opere malo i da se vrati u neku normalu. I zato je on to uradio i zato se to radi javno, zato se to radi upravo u Vašingtonu, gde je omogućeno da se porota uključi i da bude javnost uključena sve vreme preko ovih live TV-a. Ima neka 3-4 kanala koja to 24 sata, odnosno ne 24 sata, nego već koliko traje suđenje, prenose direktno. I mislim da je to njegov marketinški potez da sebe ponovo vrati u neku poziciju koja je bio pre čitave one priče sa Sanom, koja je praktično pokrenula celu tu kampanju. Jovana, da li ti isto to misliš? Šta tačno? Da li sam nešto stvari rekao? Pa ovo poslednje što je rekao, prvo da krenemo od tog poslednjeg što je rekao, da u stvari je jedini cilj ovog suđenja jeste da Johnny Depp pokuša da očisti ljagu sa svoga imena, a onda drugo, dotakla bi se početka Aleksandrovog koji kaže da je obesmislilo celu priču o zlostavljanju žena. Ovo poslednje, kada je reč o odnosu društva prema nasilju prema ženama, tek ćemo videti koje će posledice biti. Ovo može da dovede u pitanje sve ono što je MeToo talas postigao, može da proizvede kao posledicu to da se ženama koje su preživele nasilje opet ne veruje ili da im se manje veruje nego ranije. Ali isto tako moram da kažem da su oboje i pravni tim Johnnya Deppa i pravni tim Amber Heard tražili da suđenje bude javno i mislim vidjet ćemo šta će porota presuditi i u kojoj meri će uspeti da on spere ljagu sa sebe. Ja mislim da je već uspeo. Zapravo vi kad pogledate, internet je apsolutno na njegovoj strani. Zašto je na njegovoj strani? Mislim, ja stvarno toliko sam ljuta što se to suđenje javno prenosi i to je, da, čujem Aleksandra koji kaže bolji PR tim, ali bolji advokati, ali ja zaista mislim da se ovde ne radi o onom zaista tipičnom slučaju kada je sasvim jasna disproporcija moći ko je žrtva, a ko nasilnik. Možda ovo može da bude prilika da naučimo da razlikujemo šta je partnersko nasilje, kada je samo jedna osoba nasilna, druga nasilje trpi, a šta toksična veza. Bojim se da se ovde, posle svega što smo čuli, radi zapravo o toksičnoj vezi dvoje ljudi koji ne bi trebalo više nikada da se nađu ni u istom gradu, a kamoli u istoj prostoriji. Pa jeste, i Jovana, zbog ove tvoje poslednje rečenice sam i negde bila mnogo srećna da dođeš danas da budeš gost, zato što sam to pročitala, to si i napisala na Twitteru i negde se slažem i mislim da ovo što je Aleksandar rekao, da to odlači pažnju od prave priče o zlostavljanju, mislim da nije slučaj zato što ovde se ne tuži za to, nego je potpuno suđenje koje je... Međusobno. Tako, međusobno i u stvari nam priča o tome da li možemo da joj verujemo ili nešto. Isto strašno, samo po sebi. To je ta situacija. Principijalno treba verovati žrtvi, ali ovo što Jovana kaže, možda je pravo vreme da napravimo razliku između... Apsolutno je to toksična veza. Mi znamo i po prethodnim vezama Johnnya Deppa i na kraju krajeva imali smo ovaj prilog na samom početku. Znamo da to sve nije divno i slatko, ali u ovoj situaciji je ona toliko ispala ne žrtva, nego ispala manipulator i neko ko je hteo da učini nešto loše Johnnyu Deppu, da je ta njena uloga žrtve u celoj toj toksičnoj vezi, međusobnom nasilju, njen
ona je minimizirala nasilje koje je sama trpela. Znači, cijela ta situacija je dovela do toga. I upravo to, kako ćemo verovati ženama sljedeći put kada kažu da trpe nasilje? Ako imamo nekog muškarca koji je jak, koji je moćan, koji ima ozbiljne advokate, koji ima ozbiljan PR tim. Pa dobro, ali ima i ona. Mi to da ali ima i ona. Pa nema ona. Ipak je ona joj. Amber Heard. Nije, ne može reci se porediti sa Johnny Deppom. Mislim, prosto pa ne, pa nisu ista kategorija. Nisu ista kategorija. Ta njen pravni tim se tako napravio nekoliko velikih gafova. Navešću samo najveći. Ajde. Tražili su da se sam naslov teksta sa sajta Washington Posta, dakle ne ono što je izašlo u printu, nego na sajtu, jer se tu pominje seksualno nasilje, isključi iz njegove tužbe za klevetu, zato što je ona u tom tekstu govorila o seksualnom nasilju koje je trpela ranije u životu, mislim bukvalno kao i svaka žena na kraju krajeva, a da nije optužila Johnnya Deppa za seksualno nasilje. To su tražili da se izbaci iz tužbe njegove, tvrdeći da je naslov stavio Washington Post, što je i očekivano, uglavnom urednici stavljaju naslove, kao što znam. Sat vremena nakon što je sudija odbila to, oni izvode Amber Heard da svedoči i Amber Heard govori o tome kako je Johnny Depp seksualno napastovao flašom, što je vrlo uznemirujući deo tog suđenja. Ja uopšte ne sporim da je ona do određene mere bila žrtva u ovoj vezi, kao i on, ali taj gaf advokata da traže da se izbaci optužba za seksualno nasilje tvrdeći da ga nije bilo, a onda je izvode da govori o seksualnom nasilju koje je navodno doživjela, nije smeo da se desi. Također nije smela da se desi da njena advokatica optužuje ljude da svedoče jer hoće 15 minuta slave, a zakon Virginije je takav da čak i u građanskim parnicama moraju, kada su pozvani, imaju obavezu da svedoče. Tako da nisu ti njeni advokati baš tako sjajni. Nisam ja htjela da kažem da su oni sjajni, nego sam htjela u stvari da kažem da nije ona u podređenom položaju, pa da je mogla da nađe dobre advokate. To sam htjela. Ja se ne bi složio. Ne bi se složio, reci. Mislim da je ona definitivno u podređenom položaju u odnosu na sve što smo vidjeli do sada. Znači, ok, advokatski tim ali, smo utvrdili ali način da je, na koji je način na koji je Hollywood reagovao i na kraju krajeva ceo svet na njenu kolumnu ti pokazuje da to baš nije tačno, da je Johnny Depp u tom trenutku kad je to izašlo, njegova karijera je bila završena. Tako je, ali je Johnny Deppov tim reagovao na to i PR tim i advokati ovo reagovao na to i potpuno ugušio tu priču. Znači, ta priča je sada minimizirana do maksimuma. Znači, znamo da on nije divan i sjajan i da ima tu i tamo ispade nasilne itd. itd. ali u suštini je ona ispala lažov. Pa da, ja moram da ti kažem da ja to nisam videla u nijednom drugom slučaju. Jovana, i ti vjerovatno pratiš te priče iz Amerike o zlostavljanim ženama. Ja ne pamtim da je i jedan slučaj u posljednjih 5-6 godina koji je izašao, da je neko sa svojim ličnim PR-om muškim mogao baš da sebe izvuče iz priče o seksualnom ili bilo kom nasilju na ženama. Slažem se, ali zato je ovo dokaz Johnny Depp kao veliko glumačko ime, kao veliko ime u svetu show biznisa, izgleda da će uspjeti. Jovana? Harvey Weinstein je pokušavao. Tako je, pokušavao, ali nije uspeo. Da. E, ali što nije uspeo? Zato što u tvrdnjama njegovog PR tima nije bilo ni zrna istine, a samo jednu stvar prvo da kažem. Znači, ja sam sigurna, i Amber Heard i Johnny Depp pokušavaju sebe da predstavaju u najboljem, a ono drugo u najgorem svetlu. Međutim, da bi PR bio uspešan, mora da ima makar zrnce istine i mislim da je u tome tajna uspeha dobrog PR-a Johnnya Deppa i da nemojmo zaboraviti. Dakle, njegov bivši advokat je zapravo promenio celu sliku o slučaju tako što je pustio da procure audio snimci gde ona priznaje da je započinjala fizičke sukobe s njim, okači ih na Twitter, njegov Twitter nalog je suspendovan zauvek zbog toga, ali su ti snimci naravno poskidani, vrte se i pušteni su na suđenju i na YouTube-u možete naći 4 sata tog razgovora. Inače, otkud snimak? Mislim, šta je dokaz da je to toksična veza?
snimci njihovih svađa postoje jer su se dogovorili da ih snimaju, pa da onda idu na terapiju za parove i da analiziraju te razgovore, odnosno te svađe, da vide kako da poprave svoj odnos. Pa dobro, da... Može da se kaže sito pa besno u ovom slučaju, dakle... Onako bogati pa ne znaju šta će od sebe. Mislim da ima i toga. Pa ja isto moram da se složim, ali u stvari moje pitanje i tvoja tvrdnja da je u stvari Johnnyjev PR tim uspeo da anulira to sve što je Amber Heard rekla, ne bi moglo da nije postojao ovo što kaže Jovana, da barem malo istine u tome svemu što su oni govorili. Da, ali postoji i kontrastrana. Znači, u onome što njeni advokati i njen PR tim tvrdi, također ima istine. Upravo zato sam rekao, nije Johnny Depp nevinašce. Ima on tu svoje grehe i to prilično. Samo što to izgleda njen PR tim koji je inače otpustila i promenila u toku samog suđenja, što je također dokaz da nije bila zadovoljna rezultatima, oni nisu dovoljno dobro iskoristili to što su imali tog materijala. Dakle, opet je do toga ko je angažovao bolji tim, jedan i drugi. A da li te čudi, Jovana, da u Americi u kojoj je taj Me Too movement bio toliko jak u poslednjih nekoliko godina i gde je u stvari zero tolerance za nasilje nad ženama prisutno, hvala Bogu da je tako i treba da bude prisutno svuda, ali da li te iznenađuje da uopšte postoje mišljenja u javnosti koja kažu pa ne verujem njoj, mislim da izmišlja. Da li vas iznenađuje da čujete takve komentare javno iz Amerike? Ne iznenađuje me, zato što je to društvo inače sklono žestokoj polarizaciji. Dakle, ono što mi pričamo o ovim podelama društva ovde i tako dalje, tamo zaista o bilo kom pitanju postoji ili crno ili belo, koju god temu da uzmete, slobodno nošenje oružja, abortus, mislim, ne mogu sad više ni da se setim. Dakle, to društvo je toliko polarizovano oko apsolutno svake teme da me ne čudi ni što je oko jednog u suštini pop kulturnog fenomena zapravo o kom sada pričamo, ovoliko podeljeno i mislim, meni je zapravo to možda i najužasniji deo celog ovog slučaja, što vi ne možete da odete na društvene mreže i da pronađete dve osobe koje imaju umeren stav. Dakle, Amber Heard trenutno dobija pretnje smrću. Poruke mržnje, TikTok je prepun mimova koji je ismevaju, mislim... Ok, sve i da je proveličavala, sve i da je lagala, niko ne zaslužuje da bude potpuno lišen, ali potpuno lišen ljudskih osobina. Dakle, publika ovo zaista gleda kao reality i zaista sada nju, što nije bio baš toliko slučaj s njim kada je ona iznala svoje optužbe, lišava ljudskih svojstava. Dakle, ona je trenutno žena, najomraženija žena na svetu. Jeste, i potpuno si u pravu kada kažeš da to nije bio slučaj za Johnnyja Deppa kada je izašla ta cela priča i čini se da je mnogo lakše uraditi ovo ženi, što ti kažeš, čak i ako je preuveličala, čak i bilo šta što je uradila, ovakvu osudu kakvu ona sada prolazi ne bi prošao ni jedan muškarac. Bio je tokom ovog suđenja jedan zanimljiv moment. Rocky Pennington, njena bivša najbolja prijateljica, je svedočila o određenim događajima. Svedočila već šesti put, pošto je svedočila i kada je bilo suđenje Johnny Depp protiv Sana i nešto tokom njihove brakorazvodne parnice, i vidi se da je zaista smorena i da je dosta svega. I pošto ja pratila i ove YouTube kanale gde pravni eksperti komentarišu dok gledate suđenje, nakon nje je svedočio njen muž, izgovorio identične stvari kao i ona, međutim, ovi komentatori u ovom studiju Law and Crime YouTube kanala su svi od reda govorili više verujem njemu nego njoj u bilo kom trenutku. Nešto još uvek postoji oko tog verovanja ženi. Pri tome, obe pričaju identične stvari i verovatno ne govore istinu, jer nema materijalnih dokaza za ono što tvrde, ali, dakle, svi više veruju njemu nego njoj. Šta misliš, ćeš ti da reći, Aleksandre? Ne, ko ću kažem, to je ono što sam ja prvo rekao, znači tu je problem. Znači, tu je u stvari problem što je čitava ova farsa, ovaj cirkus koji se događa, doveo do toga da se ženama manje veruje.
I mislim da je to cijela mana čitave ove priče. Pa da, ali da li je, da li je? Ili je samo isplivalo... isplivalo gore pa, da je to tako. Pa, mislim, ka, ništa, zato što ja baš ne verujem da je ovo suđenje. Ništa da, ali ja, ne, ja mislim da je, da je po defaultu sa ženama ne veruje i da je Me Too movement doprineo da počnemo više da verujemo ženama, ali da suštinski je većina i dalje lakše je ili lakše ćemo ne verovati ženi nego muškarcu. Pa dobro, ima i drugih slučajeva koji malo drugačije govore, da o Marilynu Mansonu, da ne pričamo koji je dobio gomilu optužnica, isto tako na reč njegove bivše supruge i još nekih žena. Mm-hmm. Kevin Spacey, dobro, do duše, to nema veze sa nasiljem nad ženama. Pa dobro, ali ima na seksualnim, da, tako je. Tako da su oni... Ali Kevin Spacey je počelo suđenje. Oni su stvarno prošli Golgotu, tako je. Iako su muškarci. Dakle, nije baš sve u tome. Kažem, ne možemo da gledamo to crno ili belo. Oboje imaju određeni deo krivice sigurno u celoj priči. Amber Heard je mnogo pogrešila u gomili stvari, ovo sve što je koleginica rekla, plus da se vratimo i na tih 7 miliona dolara koje je dobila u tako razvodnoj parnici, koji je rekla da će da donira. Je rekla da će da donira, a nije ih donirala. Pa rekla je da ih nije donirala zato što je Johnny Depp tužio, pa je morala da zadrži novac za advokatske troškove. Je li tako, Jovana, rekla? Dobar izgovor para vredi. Dobar izgovor para vredi. Da, tako je rekla, ali ja bih se malo vratila na ovo verovanje ženi. Bar je moj utisak takav. Kad pričamo sad, mislim, pun je baš TikTok, mislim, tih dokaza navodnih o manipulacijama koje Amber Heard koristila, na mene ostavila utisak osobe koja zaista veruje da je isključivo bila žrtva, a ne i nasilnica u ovom odnosu. Tako da, mislim, treba da pođemo od toga. Ona verovatno stvarno misli da je isključivo bila žrtva. I to treba uzeti u obzir isto. Apsolutno. Za kraj, šta misliš, koje će posledice ovo javno suđenje i ovo sve što se dešavalo u posljednjih par mjeseci imati uopšte? Da li će biti zaboravljeno dva dana kasnije ili ćemo videti neke posledice ovog što smo gledali? Samo ovaj cirkus koji smo gledali sa sve tim kojom kak je u krevet i mislim koja je poklanjao noževe i koja ima teglu kokaina, to će biti zaboravljeno. Nadam se da jedna posljedica neće biti sad to da se ženama ponovo ne veruje. A možda i dođe do nekog balansa, jer kad pričamo Me Too, ja namjerno kažem talasa, ne pokret, zato što je kroz Me Too isplivalo zaista svašta, pa i određena preterivanja tipa Harvey Weinstein je bio rasista jer je silovao samo bele žene. Ne, to nisam čula. Što, mislim, poručujemo se jeziva tvrdnja, da, u jednom vrlo poznatom mainstream feminističkom magazinu se pojavila. Da ćemo možda dobiti određenu vrstu balansa, jer zašto? Evo sad kad smo pominjali Kevina Spacija, Kevin Spacij je odmah priznao da jeste radio to što mu se stavlja na dušu. Weinstein je osuđen, Johnny Depp nikada nije prihvatio to da ja sam nasilnik. Koji još priznao? Louis C.K., komičar, čim je isplivalo tokom Me Too talasa, priznao je. Bill Cosby nije. Bill Cosby nije, ali Bill Cosby pušten zbog proceduralne greške. I to je iskomunicirano dobro i javnost je svesna da je ona slobodi samo zbog proceduralnih grešaka. A što sam pomenula Louis C.K.-a? Zato što je mnogo muškaraca, kada je Me Too talas krenuo, pokazalo se da nisu baš tako divni kako smo mi skloni da ih volimo. Pa Louis C.K. je jedan, recimo, od onih komičara koje ja jako volim i baš sam bila mnogo tužna kada se ispostavilo da i on ima sklonosti ka seksualnom uznemiravanju. Johnny Depp je voljen kroz više generacija. Dakle, moja generacija, mislim, koja su bile tinejdžerke, ono, klinke 90-ih, to je bilo ono, ili si tim Johnny Depp, ili si tim Keanu Forever, a ovi mlađi, za njih je on Jack Sparrow iz Pirata s Kariba, dakle, junak detinjstva i verovatno emotivno jako teško i onda kad uspe bar do nekle da se opere, onda je to neka vrsta malo olakšanja i neka vrsta malo popuštanja straha i pritiska koji su određeni krugovi unutar Me talasa stvorili držeći baš svakoga pod lupom i mislim, bilo je tu, navela sam i primjer jednog preterivanja
istraživanja, bilo ih i tekako još, jer to nije jedinstven pokret, nego prosto talas. I za kraj šta ti misliš koje će biti posledice? Za kraj ja bih samo zapitao šta će se dogoditi sada kad neka mlada žena koja je zlostavljena zaista vidi čitav ovaj cirkus i vidi kako se svi ophode prema Amber Heard i kad pročita sve o njoj gadosti koje na internetu, kako će se osmeliti da kaže da je zaista zlostavljena? Nadam se da će se osmeliti i da neće biti te posljedice o kojim ti pričaš. I da li misliš da će biti zaboravljeno ili ne? Posle dva dana? Pa, slažem se, neće biti, bit će zaboravljene te neke pikanterije, će se provlačiti neko vreme pa će proći, ali mislim da čitava situacija je vezana za taj reality i to što smo mogli da gledamo sve uživo i ovo da će to ipak ostaviti neki trag, sad dobar ili loš, ne bih da sudim. Vidjet ćemo. Hvala Jovana mnogo što si bila moj gost, hvala Aleksandre. Mi danas toliko. Hvala vam, ostanite uz nas, sutra sa vama, Ivon. Hvala.